Dobar dan. Evo, pola je tri, ne znam koliko je vas slobodno trenutno da se uključi u ovaj live. Pozdravljam vas sve u mojoj grupi Intuitivni holistički terapeut by Dijana i na svim mojim društvenim mrežama kao i na YouTube kanalu. Evo, završila sam sa dobar dan sa prvim pratiocima, dobar dan. Upravo sam završila rad sa mojim klijentima sa kojima radim na privatno masaže i u nekom razgovoru i razmišljanju generalno i ovih dana i dugo vremena do sada odlučila sam, u stvari došla sam do ideje ili mi je rečeno prosto iz mene da bi mogla danas sa vama da razgovaram o tome, o toj temi. Pozdrav iz za Podgoricu, pozdrav za Podgoricu. Dobar dan svima koji se uključujete. Ova tema je nekako, pa mogla bi da se uklopi i u ove dane koje prolazimo poslednje nedelje posta pred Vaskrs, nedelje, strasne nedelje, nedelje gde, a vidim da je i pun mesec u Škorpiji, čujem juče, samo sam pročitala naslov, ne znam ni da li je to tačno, da je Pluton krenuo retrogradno za one koji vole astrologiju. Ali sve to nekako ide na ruku upravo ja se izvinjam, dobila sam poruku od sina da trebam da mu otvorim vrata. Jao, Bože. Znači, ja se izvinjavam. Znači, upravo to ide na ruku. Samo sekund. Prekinuo si mi live. Upravo to ide na ruku današnjoj temi, sva ta dešavanja, da kažem i planetarna, a i duhovna. A koja je to tema? Tema je da ja vas pitam lepo, zašto vi hoćete uopšte da se produhovljavate? Zašto vi hoćete da radite na sebi? Zašto vi duhovno hoćete bilo šta da uradite? Zašto vi hoćete Boga da upoznate? Zašto se vi molite Bogu? Zašto vi bilo šta radite? Evo sad vidim, samo su se popalili sve upitnici mali, što je dobro. Zašto sam ovo krenula? Pa zato što imala sam poslednjih nedelja takve klijente i određena, mogu reći, iskušenja. Ali nije to samo poslednjih nedelja. Ja sam se kroz život susretala sa tom vrstom ljudi i nisu mi nekad bile jasne neke stvari o kojima ću sad da malo s vama popričam. Stalno sam bila u pitanju, ne razumem, a zašto ti radiš na sebi kad nećeš da radiš, nećeš da slušaš, a zašto radiš na sebi kad nećeš da primeniš, a zašto me pitaš kad imaš svoje mišljenje, kad imaš svoj stav, a zašto me zoveš da mi kažeš, ej, super, gledam tvoje, pratim te na društvenim mrežama, gledam tvoj YouTube kanal, slažem se sa sa kojima, zašto sad ovo, samo sekund da proverim zvuk, da li sam, ne znam zašto se čuje zvuk, ali dobro, to je okej. Znači, slažem se sa svim, znači zovnete mi, kažete mi, jao, sa svim stvarima se slažem, a onda kad vam ja kažem nešto u vezi vas, da treba da uradite, vi odjednom dižete takve zidove, postavljate takve gardove, počinje, ja ne znam šta je sad problem, ja sam smanjila zvuk, smanjila sam zvuk,
obaveštenja. Ne znam zbog čega sad čujem i dalje obaveštenja, ne znam. Nadam se da mi nećete zameriti. I onda vi dižete te gardove, zidove i počinjete da vodite jedan, tako reći, ne samo sa mnom i sa drugim ljudima koji se bave radom na sebi, vodite jedan rat ega. Znači, vi niste svesni šta se na duhovnom nivou dešava kad vi kažete da li ja ne slažem se s tim. Pa ja smatram da je to tako. A pa ne, nije to tako. A nije... Evo, ja ću sad... Znači, uskladite se u stvari vi sa ovim što govorim, jer je jako bitno da spustimo ego. Kaže Suzana, ego se buni, duša prepozna istinu. Tako je, ali verujte mi da u mojoj praksi, pogotovo posljednjih par nedelja, da li su ta iskušenja ega u ovom postu bila baš toliko velika i prenaglašena, u ostalom to što hoće da manipuliše nama, a mi u stvari želimo onda da manipulišemo Bogom i duhovnošću, ide preko našeg ega. Zato vas molim da se spustite sad svi, osjećam vas, spustite se, ujezgrite se, ukorenite se duboko u jezgro zemlje da bi mogli ispratiti ovaj live i uopšte da bi naknadno mogli da gledate ovo. Jer ja vam sad zaista pričam vrlo uzemljeno, vrlo ukorenjeno i vrlo daću sebi za pravo da vam kažem Bogom. A vi prepoznajte vašom dušom da li je to istina ili ne. Znači, zbog nekih iskustava sa klijentima ovih dana i sa ljudima koji me zovu da me pitaju za saradnju, Bogu hvala, tu je i dosta ljudi sa kojima radim i koji sve razumeju. Shvatila sam, u stvari Boga sam pitala da mi objasni šta je poenta ove priče, šta je poenta ovog ego rata među nama, šta je poenta da vi nekog zovnete da radite s njim, da ga platite i da bude i da bukvalno radite šta je vama volja, šta vama padne na pamet. Da li je realno da vi platite nekome radionicu 165 evra, da se na nju ne pojavljujete, da ne pratite upute koji se dešavaju u radionici, a u samu radionicu ili individualni rad sa mnom ste jako agonično ušli, agonično ste pozvali za spas. Ja verujem da to radite ne samo sa mnom, nego i sa drugim ljudima koji se bave duhovnošću. Znači, da vi vidite vašu agoniju sa kojom se vi ponekad meni javite, pogotovo određeni ljudi koji imaju problema sa bolešću, zatim imaju problema sa bolesnom decom, imaju porodične teške situacije. Znači, to je agonija sa kojom vi zovnete. I ti pojedini ljudi, kada na prvu moju rečenicu, kada im se obratim šta trebaju da urade, ja budem šokirana kakve alarme, odbrambene sisteme palite ega, nesvesni potpuno gde se nalazite i nesvesni da tog momenta vi zapravo započinjete ego rat sa mnom. Iako vi možda ste ljubazni, iako ste vi možda navodno fini, zauzimate određene pozicije i stavove da ja budem šokirana do koje mere nesvesti ljudi dolaze, prolaze, idu i ne vide ništa, a tražeći takav spas, takvu želju za navodno želju za duhovnošću, navodno želju za Bogom, navodno da žele da pomogne ne znam ovome i ne znam onome. Evo, ja sad ovo dok pričam, mene sve boli opet
Znači, vrat, Merkur, ako ćemo astrologiji. Znači, to su ti niži nivoi uma, niži nivoi našeg ega i njegovog odbrambenog sistema. Samo da vidim šta piše. Kaže, ti ljudi još nisu spremni za ovu vrstu rada. Još nije njihovo vreme, preskaču u stepenice. E, ovo sam baš čekala. Hvala mnogo Inja na ovom komentaru. Sad da razbijemo jednu iluziju vašu, generalno i ljudsku. Znači, iskrena da budem, muka mi je više od izgovora kako nekome nije vreme i kako nije spreman. Znači, zapamtite me sad za sva vremena šta ću vam reći. Onog sekunda kada do vaših ušiju dođe neka informacija. Znači, ne do mozga, ne do ne znam čega, ne do svesti, jer svesti očito nema tamo gde se bunimo. Znači, kada do vaših ušiju dođe informacija o nečemu, znači da ste vi tada već spremni. Da vi niste spremni za to, nikada Bog ne bi upravio tu informaciju da dođe do vašeg uha, nikad u životu. Ali upravo u ovim momentima, kad tad krene ego da se buni, i ljudi koriste rečenicu jako perfidno, jao, nije došlo moje vreme, jao, nisam spreman, to je laž. To je notorna laž. I ja, ako vi želite da ja vama podržavam vašu laž, neću da vam podržavam laž. Zato što to nije istina, lažete se. Evo, kaže Suzana, tako je. Igrom slučaja, Suzanu poznajem, radimo zajedno i Suzana je žena koja dotiče dno u mojim radionicama gde se raspada sama. I ako ona kaže da je tako, zašto neko ko neće odavde, od uma, od čela, od mozga, da dođe do svoje duše, odakle mu pravo da kaže da nije njegovo vreme, odakle mu pravo da kaže da nije spreman, kada je informacija već došla, znači ako od mene dolazi informacija, evo ja znam, znači vi ste spremni. A da ne pričam koliko ste puta čuli do sad te informacije. To znači da vi dajete prostor egu, da dajete prostor da budete egoični, da dajete prostor da budete egoistični i da dajete prostor sopstvenoj ego manipulaciji. Ono što moram neke da razočaram ili koji su me zvali ili koji žele da me zovu, a u ovom su fazonu, mene nemojte da zovete ako ćete to da radite. Znači, ja sam na svojim vlogovima, često mi kažete, smirujuće delujem, nasmejem se, pa naravno neću vrištati i svađati se dok snimam. U krajnjem slučaju, svako vodi račune kako se ponaša, bar dok snima live. Međutim, kad mi se budete javili, nemojte da očekujete od mene ovu malu finu koja se navodno smeška na svaku vašu budalaštinu i na opasku vašeg ega. Ja sam u svojim radionicama i individualnom radu izuzetno stroga i disciplinovana. Stroga sam. Zašto? Pa ajde navedite mi i jednu uspešnu osobu koja nije stroga i disciplinovana. Navedite mi jednog sveca i čoveka koji u svom životu nešto uradio, a da nije strog i disciplinovan. Pritom, kaže, evo ga, kaže, Dragana, nisi Milica. Eto, nisam Milica uopšte. A evo, Dragana, ja te sad pozivam, pošto i Dragana 6 meseci sa mnom izdržava u individualnom i grupnom radu. Ja bih voljela, Dragana, da ti sad napišeš ovde kakva sam ja tu u radionicama, da mogu da im pročitam naglas, da svako ko misli da mi se javi i da se ja njemu kezim na svakakve gluposti koje čujem i da mu odobravam
navodno nekakve njegove ideje o duhovnosti, njegove ideje o radu na sebi, njegove ideje o molitvi, njegove ideje o Bogu, njegove ideje o odnosu s ne znam kim. Samo me zaobiđete, ja nisam ta ljudi osoba. Znači, udarili ste u zid. Znači, to je, dobijete od mene povratu kao maljem u glavu da dobijete i neće vam biti dobro. Evo, pre neki dan me jedan divni gospodin zvao i rekao mi je, tako napisao je šta je njegov problem i kad smo se čuli, naravno, rekla sam mu iskreno u dve rečenice šta duhovno čitavam i posle par dana sam dobila poruku tipa ubila si me kao Nemca, čuo sam sve što nisam želeo da čujem. Ali definitivno je da ću morati da se vratim na put kojim moram zapravo da idem ako želim da meni i mojoj porodici bude dobro. Znači, ljudi, to što ste vi zamislili i to što tripuju vaši mozgovi, to što tripuje vaš ego, to nema veze s vašom dušom. Znači, svi egoični programi i tripovi, to što vi mislite kako, ne znam, vi treba nešto da radite, to jeste da mislite da treba mene ili bilo koga da zovnete i da vi nama određujete kako ćemo mi sa vama da radimo, to kod mene zaboravite. Možda sa nekim to možete da radite, sa mnom ne možete. Znači, kad dođete kod mene u radionicu i kad dođete na moj individualni rad, radit ćete isključivo onako kako ja kažem, onako kako moja duša i intuicija vodi, jer ako sam ja posle 25 godina ovde pred vama, govorim posle 14 godina ozbiljnog duhovnog rada i askeze na sebi, a vi u tome niste, niti ste na taj način, iskreno da budem, ja ne znam šta, odakle vam ideja da vi možete meni reći, pa ja se ne slažem s tobom. Pa dobro, ne slažeš se, zato i živiš tako kako živiš, zato ti i jeste problem to što ti je problem i zato imaš problema i zato tražiš da radiš sa sobom, na sebi sa nekim. I ako ja tebi aminujem bilo šta što tebi padne na pamet, kako to ti zamišljaš i misliš, a šta ćeš ti onda uraditi sa mnom? A šta ćeš ti uopšte promeniti? Što će ti osoba koja radi stvari kao i ti? Pa svakako si nesrećna sama po sebi. I zamisli sad još i ja dođem da uzgojim tvoju nesreću. Pa to možda kod nekog, kod mene nema šanse. Znači, da skratim muke i vama koji želite da me zovnete, i mislite da ću vam hraniti ego, ne, neću nikako, budite sigurni. Znam da budem jako ljubazna i fina prema ljudima koji tako funkcionišu, čak budem mnogo nežnija i finija u odnosu i na ovaj live dok me gledate ili uopšte na YouTube-u, ali budite sigurni. Vrlo znam da budem oštra i oštra sam i ne dozvoljavam ni makac, ni levo ni desno u odnosu na intuiciju i poruku koju ja dobijam iz moje duše za vas. I sa mnom, a mogu da potvrde to oni koji opstaju već sa mnom mesecima, vaš život, oni su svoje živote izmenili zaista dobro. Evo, meni se samo plače kad pomislim na ljude koji rade sa mnom već 6 meseci, znajući gde su oni bili, znajući gde su sada, i nije im bilo lako, znali su da budu kritikovani od strane mene, znaju kako izgleda, ja bukvalno presečem osobu na pola rečenice, znači zašto to radim? Morate da razumete da, znači, vi koji nemate iskustvo u radu sa mnom, vi kad stanete pred mene ili mi se obratite, ja dobijem o vama već sve duhovne informacije šta je potrebno da se radi, gde je problem u odnosu na vašu duhovnost. Znači, vi meni ne trebate ništa ispričati, ne morate ni da mi kažete kako se zovete, ne morate ništa. Moj cilj sa vama je da povežem vaš um, vašu glavu, s vašom dušom, da vašu dušu oživim, da je vi možete čuti u vašoj svesti, u vašem mozgu,
da možete duhovno, duševno, telesno, mentalno da razumete kako se to priča s Bogom iz duše, kako se pušta duša da kaže istinu, kako se to osjeća i kako se to upotrebljava, kako se s tim živi. To je moj cilj. Sve ostale kerefeke koje vi smislite, tipa da li da se razvedem s mužem ili ne, zamislite do koje mere dođete pitanja sa meni. Dođete da me pitate da li da se vi razvedete s mužem, da li da vi ne znam šta, ljudi moji, jel vi razumete šta pitate? Pa ja sam definitivno, znači, na te igre ne pristajem. I primetila sam gdje god nisam pristala na tu igru da optužujemo vaše muževe ili žene, da pljujemo po drugim ljudima ili familiji, a vi ste samo u pravu, da isključivo tražimo krivicu u vama apsolutno za sve. Da li vam dete, ne znam, pravi problem, da li vam muž pravi problem, da li vam kolektiv pravi problem, isključivo tražimo krivicu u vama, uzrok u vama. Primetila sam da postoje ljudi koji kad to krenem da radim, da isključivo uzroke tražimo u njima i da isključivo istinu i odgovor na njihova pitanja tražimo u njihovoj duši, oni tad podivljaju, povilene, takve primitivne i zapravo nisu to primitivni, to su perfidne stvari sam doživjela od klijenata koji su, kada bi znali sa kojim dočepavanjem mene su došli do mene, s kakvom molbom da radim s njima, i kad su vidjeli da mi nećemo nigde kriviti nekog drugog sem njih, da mi nigde uzrok nećemo tražiti u čarobnoj kugli da im ja istresem odgovor da razvedi se, da on je skot veliki, on je đubre koje je tebi upropastilo život, da tvoja majka je katastrofa, tvoj otac odreci ga se odma, skotovi jedni preci. Kad vide da to ne radim, s takvim ego, demonskim i perfidnim stvarima se ponesu i na kraju naš odnos i rad i završe tako perfidno da ja vama ne mogu da opišem. U prvim momentima ja sam bila pogođena, moram da priznam, ono kažem, stanim, kako, pa toliko sam dala od sebe, ne razumem šta je problem, pa kako je moglo ovako, kako može tako da se ponese. Posle tog prvog sam bila ono u šoku, ju, šta se ovo desi, ali nisam bila pogođena. Na trećem je krenulo, aha, od ove osobe mogu da očekujem to, vidim da je taj profil i samo otprilike čekam momenat. Naravno, ja uđem u molitvu, skrušenje moje, zato što sam shvatila da te osobe svojim perfidnim egom i svojim mentalom, nesvesno, a i nekad svesno, ali dosta i nesvesno, kreću da vode rat sa mnom na duhovnom nivou, na nivou ega. E, pošto sam ja našla način s Bogom, pokazao mi je, jer ja hoću da budem pametna i da vaše ponašanje meni bude škola, pošto ja učitelja očito boljeg od vas nemam da ga platim ili nemam da sednem s njim jedan na jedan da radim, nego mi Bog donese takve ljude. Bog mi je pokazao šta trebam da uradim sa takvim ljudima. Znači, podvucite se pod njihov ego. Znači, s takvim ljudima u vašem životu skrušite dušu, skrušite svoj ego, skrušite se i podvucite se pod njegov ego, da njegov samo ego sa aikidom, jednim pokretom, samo ga Bogu gore prosledite. Znači, kao da osjetite taj ego koji ratuje sa vama, s druge strane, a osjetite i vaš ego koji je možda pre ratovao sa nekim na isti način. Podvucite se u molitvu, skrušite se, sagnite i osjetite bukvalno ovo je aikido pokret duhovni koji radim. Znači, samo ga prihvatim i ovako Bogu ga prosledim. Zašto je bitno da ovo znate? Te osobe koje su se ponele između ostalog prema meni tako,
koje se ophode prema sebi i svojoj duši na isti takav način, koji se ophode prema drugim ljudima na isti takav način, ne razumeju, ne znaju da se one tim egoičnim opredeljenjem i ponašanjem zapravo svesno ili nesvesno, a često svesno, opredeljuju za demonsko i opredeljuju za demonsku pomoć. Kada bi, naravno, ja sad to njima rekla, oni bi rekli, ne, ti nisi u pravu, ja ne želim to, ja, da, 1000 d. E, evo sad da vas zvanično i javno obavestim, svi da to čujete, da opredeljujete se. U 20, ja mislim, trećem i drugom vlogu sam, 23. 24. nisam sigurna, potrebila rečenicu, dobro, razmislite u čijoj ćete vojsci da budete. I to što se vi navodno opredeljujete za Božju vojsku, a radite sve po tamnom, vas tamni nosi. I to što vi navodno ne znate, ne razumete i navodno kažete da niste spremni, navodno vi niste spremni, to je sve manipulacija vašeg ega i vaših demona, gde se vi svesno tad ili nesvesno, ali perfidno sigurno da i licemirno sigurno da opredeljujete upravo za te demone i oni kreću tada da vas lepo vode, nose, da rade s vama šta god njima padne na pamet, šta god poželi. Ovo što vam pričam govorim vam iz iskustva, a pošto imam ljude koji su sa mnom već 6 meseci, što u radionicama, što individualno, znači u kontinuitetu, oni su svedoci bukvalno ovog što vam sada pričam. Znači, oni su svedoci da te osobe tada navlače na sebe strašne demonske energije, ojačavaju svoj ego tim demonskim energijama, iako toga nisu svesni. I umesto da su skinuli teret sa svojih leđa, oni su nabacili još više bremena, još više vremena i još više agonija. Zato ja vas ljubazno ili već Božije, čak ni ljubazno, ja vas Božije molim da se manete posla i izgovora kako niste spremni, a informacija već došla do vas. Pa zamislite, vi onda pozovete tu nekog mene da radite sa mnom ili nekog drugog i on vam kaže i vi tad opet izgovorite, znači na drugu informaciju, na drugu obavest, opet izgovorite nisam spreman. Aha, pa ima ko je spreman, spreman za vas, pošto vi za Boga i za rad na sebi niste spremni. Ima, dragi moji ljudi, te kako ko je tad spreman za vas? I taj će da vas voza dok vas ne navoza, da vi legnete dole i da kažete, jao Bože, jeste, spremna sam. Jeste, spreman sam, kajem se, da, gord sam, kajem se, gord sam. Kaže, ljudi bježe u probleme i služe se svim izgovorima. Tako je, jer ne znaju kako je lijepo živeti u duhu. Tako je. Kaže Gordana, vadiš dušu do kraja, znači, ne Gordana, pardon, ovo je Dragana koja je sa mnom 6 meseci u radionicama i kaže, vadiš dušu do kraja, ali s pravom. Jer sa tvojim načinom rada može se samo doći do pravog puta. Hvala. Da vidim dalje. Kaže Suzana, ljudi hoće da se menjaju, ali da drugi to urade za njih. Tako je. Očekuju da će neki čarobni štapić kojim će ih dodirnuti i puf, da svi problemi nestanu. Tako je. A kamoli kad uranjaju u sebe da ih boli, da ih zaboli. E onda beže glavom bez obzira od toga i vraćaju se u svoj brlog i močvaru. Bravo, tako je. Kaže, dobar dan, malo o suptilno telo, što se dešava s njim posle smrti. A, gospodine, gde smo mi?
Pa posle smrti se dešava ovaj ego na kojem nećemo da radimo. Pa eto, šta se dešava posle smrti? I sve trpi suptilno telo. Kaže Jasmina, treba izaći iz zone komfora, tako je. Mnogi ne žele raditi, većina traži da za njih se radi, tako je. A oni da ubiraju plodove, to ne ide u duhovnosti. Tako je, tako je. Evo, kaže, bravo Dijana na doslednosti. Moram da kažem, hvala mnogo, ali zaista svi koji budete gledali moje vlogove, čak i oni koji su se tako perfidno nekako iz mog života izvukli, ili ti tvrdoglavo, želim da znate da ukoliko nismo dosledni i ukoliko čak i ja kao terapeut u svom 25-godišnjem iskustvu da sam pristajala na, ja to zovem onako malo teškim imenom, ali neću poslije pa da kažem, rekla sam u jednom vlogu, ali ukoliko pristanete na licemerne kompromise sa svakakvim ne ljudima, ja neću reći ljudima, nego demonima i programima iz ljudi, a ljudi toga nisu ni svesni, ukoliko ja pristanem na to, ja kao terapeut ne postojim više. Ja kao osoba individua na svom duhovnom putu neću postojati. Zašto? Znači, ja trebam da pristanem na manipulaciju da bi vas zadržala kao klijente. Šta to znači? Znači, šta mi treba biti povod da ja vama podilazim na vašim, u vašim budalaštinama? Povod, sem novca, ja ne vidim koji bi trebalo da bude. Znači, jedini motiv da treba da mi bude novac da bi ja na vaše gluposti pristajala. Pa neću da mi bude novac ovaj razlog, neću da zbog novca, ja sam u svom životu ostajala bez mnogo dobrih klijenata, i vrlo dobro stojeće platežnih zato što nisam pristajala na te stvari i pokazalo mi se u životu da je to bilo dobro, iako tog momenta za mene to nikako nije bilo prijatno. Kao što mi nije prijatno kad sad ostanem bez klijenta zbog njegovog ega, ali okej, skrušit ću se, razumeću šta mi Bog pokazuje i samo da znate da ću ja to upotrijebiti da svoj ego što više skrušim i da uđem u mnogo veće i jače Božije blagostanje i u Božiju svetost. Zašto? Pa samo iz svete energije Boga i Boga čistoga u sebi Boga ja vama mogu pomoći i dok slušate moje vlogove, jer mnogo vas mi šalje u inbox podršku da nastavim da snimam, pišete mi da sam vam mnogo pomogla po pitanju i molitava i uopšte razumevanja i shvatanja Boga, pa iz tih razloga ne pristajem na kompromise, neću praviti ni s čijim egom, ni sa čijim demonima neću praviti nikakve dilove, nikakve ne znam šta, da bi navodno pomoću demona došli do nečeg dobro. E, toga nema. Jer kad sam to radila, meni se obilo o glavu, a verujte mi, obiće se i vama u glavu kad tad. I samo nemojte da pričate i nemojte da se izvlačite na rečenice, opet ponavljam, nisam spreman, pa ja to tako ne gledam, pa ne, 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 ja ne mislim da je to tako. Pa najveći je problem što mislite. Nemojte, prestanite ljudi više da mislite. Prestanite da vi gledate na to nešto tako. Nemate vi šta da mislite i nemate šta da gledate. Imate vašu dušu, imate Boga u vašoj duši, izvolite Boga, znači do te mere se skrušite, pa Boga pitajte da vam pokaže šta je to istina i šta je to stvarno ono što vi navodno mislite. Jutro se evo pročita kako je jedan indijanac rekao, samo glupi ljudi misle. Tako je. I kad su ga pitali, pa kako samo glupi ljudi misle? Pa kaže, ja imam srce, imam dušu, ja njom, meni duša pokazuje. Tako da gledajte, vidite, da budemo što gluplji ljudi, što egoičniji i gordiji, pa platite vi, plaćite i vi dalje radionice u kojima vas nema,
Plaćajte vi dalje, bacajte pare razne, što se tiče i koučeva i što se tiče mene, samo vi bacajte pare i hranite njima svoje demone. Nije nikakav problem, samo ne znam čemu vam to služi. Ja vam kažem, ja ću to upotrebiti Božije 100%, jer ste mi velika škola i vi ste za mene veliki teren za vežbanje. Jer ću na vama lako izvoditi Božje aikido zahvate, a vi nastavite dalje, mislim, ne znam šta da vam kažem. Da vidim da li ima još neko. Kaže, ljudi beže od sebe umesto da se vrate izvoru, jeste. Isto tako ima ljudi koji mi uporno govore kako se plaše s čim će se susresti u sebi. Plaše se da vide ovo, plaše se da vide ono. Obično tim ljudima kažem, vidite, ni s čim se vi nećete sresti više nego s čim već živite. Jer to šta vi živite, kako živite i kako se osjećate, to je ono sa čime se vi srećete bez očiju, bez svesti. S čime živite, to je već u vama. To što vi se bojite da nazovete da je to demonsko ili da je to bezbožno ili da je vaš ego i gordost vaša neće da to nazove pravim imenom, to ne znači da vi s tim ne živite i kaže teško je dušom gledati kad smo čitav život učeni da mozgom gledamo. Nije teško. To je gordo. Nije teško. Evo Jovanka, znači kad kažete da je teško, ne. To znači moja gordost, moj ego je toliko već gordo zarastao i on je toliko gord da on ako pogleda istinu, on će da se sruši. Onda ja vas pitam, pa čekaj, jel ti hoćeš da uzgajaš gordost i ego ili hoćeš dušu? A vi svi kažete, ne, hoću dušu, hoću Boga. Pa ne razumem šta je onda teško. Teško preplakati na kolenima zbog ega, pa to je opet ego. Znači, nemojte praviti sopstvenu zavrzlamu. To je sopstvena zavrzlama koju ja u svom radu ne podržavam i sa mnom nećete moći da radite jednog jedinog momenta. Znači, sa mnom možete da radite samo ako pristanete da spustite svoj um u svoju dušu. Odatle vi pročitate istinu, šta vam je Bog rekao, izgovorite naglas da je vi čujete i to uradite. Samo tako možete sa mnom da i razgovarate i radite. Pa čak ovo se odnosi i za ljude koji sa mnom hoće u privatnom životu da žive ili se druže. Samo tako mogu da se sa mnom druže i u privatnom životu žive. Znači, licemere ne želim. Sada ću vam ispričati jednu, za mene je vrlo tešku priču, jer je ona, da kažem, teška priča. Evo sad ću vam reći zašto je teška priča, samo da pročitam dalje. Kaže, u inbox ću ti poslati nešto poslati što sam uspjela samo u Božju pomoć. Hvala. E, vidim jednog gospodina. Hvala, gospodine. Kaže, osvestiti lepotu sadašnjeg trenutka. Saša, hvala. Jo, kako je divno kad muški svet krene da piše i da se druži sa nama. Jer su većinom žene u svemu ovome. Apropo cele ove egoične priče ega, jedna za mene je teška priča zato što sam u nju nekako emotivno, posebno nežno upletena i uvučena. I počet ću ovako, bio jednom jedan kralj, znači bio jednom jedan čovek koga sam ja jako mnogo poštovala, uvažavala i koga jako mnogo poštujem i uvažavam i dan danas. I taj jedan divni čovjek je bio jedan vrlo pametni, inteligentni, pametni, nadareni, aktivni, uspešni čovjek koji je svoj uspeh i umeće
i dušu koja je predivna Božja duša pretvarao u ego, ne bi li ga ego tako držao, da bi on bio uspeh i uspešan. I kad sam ga ja davno upoznala, mi smo tako počeli raditi, kroz posao smo se upoznali, počeli smo raditi. Međutim, za mene je bila čast da ga zaista upoznam, jer od takvih ljudi može svašta da se pametno i nauči. Međutim, desilo se da kroz moj rad sa njim i kontakt s njim, da sam shvatila da taj čovek sve što mu ja duhovno u radu dam i sve što dobije duhovno, on u jednom momentu to transformiše u egoično, skladišti u ego i egoično i od sve moje ljubavi, jer ja sa svim ljudima sa kojima radim ljubav dajem svoju, a neke i privatno jako volim. Znači, i svu ljubav moju, moj trud, znanje, sve što sam ulagala u taj rad, da njemu bude bolje, da duši njegovoj bude bolje, ja sam u jednom momentu shvatila da ta osoba sve to bukvalno transformiše i pretvara u svoj ego. Kako sam shvatila? Tako što sam u jednom momentu se desilo letnja sezona, odmori, svako na svoju stranu je otišao i mi se nismo poslovno videli nekih 2-3 meseca i kad sam se vratila negde u septembru, ja sam ostala zatečena, ja sam ostala u šoku, ostala sam bez daha, bez reči, bez ičega. Zašto? Ja nisam našla osobu koju sam ostavila pre 2-3 meseca, zatekla sam čoveka koji je kao čelik egoizma. Znači, ja sam bila šokirana. Ja nisam znala u momentu šta da uradim, nisam znala. Ljudi, taj ego je toliko bio čeličan, veliki, moćan, nadobudan, naduvan, ali on je izgledao kao jedna velika čelična betonska kocka. Ja sam onako šok doživjela. Prvo morate da znate da, pošto to znaju i moji ljudi sa kojima radim, ja se zaista dušom dajem. Ja, ne postoji osoba koja je mene kontaktirala ili pozvala za rad, za posao, a da se ja njoj prvo nisam individualno posvetila u jednom podužem razgovoru, u jednom uputstvu sa njom, predala zaista dušu. Rekla sam mnogima da nisu oni, ako hoće tako, ne mogu sa mnom raditi, da nisu još spremni na taj način da bi sa mnom radili. Uputila sam mnoge gde trebaju. Postoje ljudi koji nemaju novca da plate. Ja sam našla način kako i njima da pomognem i kako u kontinuitetu da me prate. I oni ljudi, vidite, oni čak slušaju. Naravno, postojali su tu i ljudi koji su do te mere gordi da nemaju ni novca da plate, a kad sam im ponudila pomoć i bez toga nisu me slušali, naravno, sklonila sam ih odmah iz mog rada. Tako da, znači, ljudi koji rade sa mnom znaju i te kako koliko se ja dajem, čak i oni koji su radili sa mnom i za ovih 25 godina u fizičkom tom smislu znaju koliko se ja svemu tome dajem. I kad sam videla tu osobu tako čelično nabildano, napucanog, nagruvanog ega, ja sam samo... Mene je oblila tuga, moram da priznam. Oblila me je tuga i ja sam samo Boga pitala zašto? Šta je poenta ovog? Pa čekaj, da li je moguće da sva moja duša koju sam ja dala, evo sad mi se plače, sva moja duša koju sam ja dala, sva ljubav koju sam ja dala, da li je moguće da je ovo sad ispred mene čelična ego gromada? Tog momenta, naravno, prvo sam se malo sa šokom morala doći sebi, a onda sam dobila odgovor da ta osoba,
ali je odnekle pao prozor i staklo se razbilo ovo, ako ste čuli sada, s neke zgrade. Eto, to je to, možda nije slučajno se ni sad palo i kao bomba se slomilo. Tad mi je rečeno da ta osoba misli da samo na taj način napucavanja svog mentalnog ega može izneti svoj biznis, može izneti svoj posao, može izneti količinu svega toga, može izneti da mu taj napucani ego i gordost daje tu neku navodnu vitalnu snagu. U stvari on misli da je to vitalna snaga, da mu daje taj neki napucani adrenalinski pokretački zamajac da on sve to izdrži, da se iznese sa ljudima, da se iznese s poslovima, da se iznese s problemima, da se iznese sa ovim i sa onim. I čoveče, kad sam ja to u tom momentu videla, znate, kad imate takvu osobu pored sebe i dobrog klijenta i osobu do koje vam je stalo, to je velika, upravo to, velika kalkulacija šta ćete da uradite. Tu je velika klackalica ega, hoćemo li s đavolima tikve sada saditi da bismo navodno nešto dobili, hoćemo li praviti nekakve rokade, nekakve preskakati prepone, šta ćemo sada radimo, ne bi li smo biznis očuvali, a ne bi li smo navodno tamo dobili rezultat, jer bez rezultata nema ni klijenta i bla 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 bla, tako to i tako šire i tako duže. Ja sam iskreno bila šokirana količinom betonskog ega, čeličnog ega, i ja sam samo rekla tog momenta u sebi: ja na ovo neću da pristajem, nikome ja dušu svoju neću da dajem, ni srce, ni emociju, ni trud, ni rad, ni ljubav, ni neću jedan foton ili gramić, ne znam čime se meri naša energija kad je u pitanju težina, znači neću česticu jednu više Božiju dati ovde, da bi ova osoba sve što dam transformisala u ego, pa ja njoj ne činim onda dobro. Znači, toliko toga dam, toliko sebe dam, da bi ova osoba izgradila samoubilačko oružje za sebe. Bože, sačuvaj. Znate, tog momenta, kako sam saopštila? Nisam saopštila, samo sam tog momenta odlučila, pošto se radi o vrlo pametnoj, inteligentnoj osobi i dovoljno, ne znam, dovoljno egoičnoj. Ja sam smislila da ću, nisam imala duše i srca da joj kažem ja s tobom neću da radim, nisam, jer suviše sam volela i poštovala tu osobu, ali sam znala šta će tu osobu vrediti. Smislila sam dve rečenice koje ću joj reći, koje će njen ego povrediti, i znala sam da posle te dve rečenice će ta osoba odustati od poziva mene. Znam, znatiželjni ste verovatno koje su te dve rečenice. Prva rečenica, evo reći ću vam, osoba me pitala: a kako mi je stanje, kako sam? Verovatno je bio svestan da se napucano osjeća. Ja sam tad rekla: pa znate, ja se ne bavim više vama da bi znala kako ste. Za tu osobu njegov ego i verovatno sve njegovo to baš i nije bilo prijatno, ali ja sam znala da će to biti odličan put da me ta osoba ne pozove više, a da ja ne moram da joj kažem ne želim da radim s tobom, jer to ne bi bila istina, da joj kažem ne želim da te vidim, ne bi bila istina, da kažem bilo šta drugo, nije bilo šanse, jer me ne bi ta osoba čula, a i govorila sam dovoljno puta, dovoljno glasno, svega dovoljno, i ta osoba
me ipak nije čula i onda sam nekako, Dragane, srce moje, dušo moje, ovo je priča za tebe takođe, Draganče. Hvala ti na srcu. Znači, ta osoba da je htela da me čuje, ona bi me čula. I negde tim stavom nisam želela da joj kažem neću, ali sam znala da će njemu mnogo lakše pasti da me odbije i da me ne pozove, nego što je meni pomisao da mu kažem neću više sa vama da radim. Meni je sama pomisao bila bolna na to, jer mi je suviše bilo stalo, kao što mi je stalo do svake duše i do njegove mi je bilo stalo, pogotovo i do njega, zato što sam dušu koju on ima i dan danas, nažalost, retko kod uspešnih ljudi, a i ljudi koji okružuju te uspešne ljude, prepoznaje, vidi i gaji. Sledeća rečenica, neću vam je reći koja je tačno bila, ali parafraziraću je, rekla sam mu da većinu tih ljubaznih stvari koje ja radim što se njega tiče, je samo zbog toga da bih uhvatila momente njegove nesvesti i nekontrole nad njegovim egom da bih duhovno izvadila. Naravno, znala sam i tada da će tek to da pogodi njegov ego, Bože moj, čuj da neko njega može da uhvati da kažem, tamo gde on nije očekivao, ili Bože moj, da neko ima takvu kontrolu nad njim, da može da uradi nešto, da to nije iskontrolisao. Ja sam znala definitivno, to je to, to je go, to je pogodak, ovaj me neće više ni zvati. Tako je bilo, taj gospodin me više nije ni pozvao, ali nažalost, kasnije, posle par godina smo se mi opet negde sreli, situacija je bila takva kakvu sam i očekivala, nigde više u tom čoveku nije bilo snage, duša je vapila, srce je vapilo za pomoću, duša je vapila od tuge, nemoći, nesnage, ali opet gordi ego nije uspeo da se skruši i nije potražio zaista pomoć. Često sam onako u razgovorima nekim privatno bila pitana, pa dobro, zašto ne ponudiš? Pa zato što, znate, nudiš, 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 ali kad se neko opredeli da će mu ego bitniji biti od sopstvene duše, on će reći nisam spreman, on će reći nije to tako, on će reći možda i dan danas neću da me vidi u ovakvom stanju, ne želim da me vidi u ovakvom stanju, što je najveća greška ljudska. Baš i to kažem ljudima, jel vi mislite stvarno da nas ne vide ljudi? Jel vi mislite stvarno da kad stanete pred nekoga da niko ništa ne vidi? Jel vi mislite stvarno da vaš gordi ego i vašu slabost, vašu nadmenost, našu nadmenost niko ne vidi? Svi vidimo. Jel stvarno mislite da možete da bacate novac i da nadobudno ne znam šta radite, a da to niko ne vidi i da to će tako lako proći? Neće proći. Nemojte to raditi. Momentalno prestanite to da radite. Momentalno prestanite to da radite. Zašto pravite sebi medveđu uslugu, pravite sebi još veću katastrofu, pravite sebi ono što ne želite? Opet nekih, ajde da kažem, duhovnih mojih razloga, neću nastaviti da vam sad pričam tu priču dalje, ali da znate, ta osoba sa tim čeličnim egom, nažalost, je negde
uspela da uradi ono što apsolutno za sebe nije želala da uradi. Eto, to bih samo rekla. Ja bih zaista volela da nekom igrom slučaja i Božije promisli ta osoba i vidi ovo, i čuje i danas šta sam rekla. Znači, ta osoba isključivo je egom svojim doprinela i uradila i gordošću ono što nikako nije želela i ono čega se najviše u životu plašila. E pa evo, to je poruka svima vama, pogotovo ženama. Zašto? Zato što žene imaju snagu menjanja života, menjanja svega danas. Žene su majke koje mogu da iznesu ono što muškarac apsolutno ne može, ali isto tako, moje drage žene, da znate, bez obzira koliko su nam muškarci gordi, koliko su egoični, oni su u istom tom momentu toliko slabi i prepuni tuge i bola u sebi, da ja ovih dana, boraveći u toj njihovoj tugi, ne bi li je sagorela, u tom njihovom duševnom bolu, ne bi li ga sagorela i učestvovala u toj njihovoj našoj muci, a nekako i doprinosu samom Hristu u svom putu. Preživljavam već nekoliko dana tu ogromnu tugu mušku koja je zbog tog ega pohranjena duboko u našim muškarcima, pa čak i duboko u našem genetskom kodu. Zašto? Zato što su muškarci prosto naši očevi, naši muževi, naši sinovi. I mi žene, ukoliko tu gordost upotrijebimo umjesto za ljubav i da je skrušimo i da same nad sobom napravimo taj aikido potez i da se podvučemo i pod sopstveni ego i pošaljemo ga gore Bogu, mi ćemo na taj način štetiti prvo sebi, onda našoj deci, pogotovo toj našoj muškoj deci, štetit ćemo našem braku, partneru, osobama koje volimo. I štetit ćemo cijeloj planeti Zemlje. Znači, drage moje žene, vi ste sposobne za ego koji razara također, ali ste sposobne da isti taj ego sagorite. Zašto? Jer ste žene, jer smo žene. I moram da vam priznam iz prakse, mnoge od nas koriste svoje demone u lične svrhe, u lične upotrebe, na taj način što sa tim demonima manipulišu i dobijaju neke efekte koje njihovom egu odgovaraju u okolini i sredini u kojoj žive, ne bi li se navodno nosile sa nekakvim navodnim situacijama ili problemima. Znači, nemojmo to da radimo. Istog momenta osvestimo gde manipulišemo demonski, gde ukoristimo zapravo demone u naše svrhe, a ne dušu i Boga. I ovim ću se vratiti na početak vloga. Sve te osobe koje su u mojoj praksi bile i koje su na jedan baš onako bezveze način otišle iz te prakse, su bile osobe, kad sam pitala Boga, dobro, objasni mi, molim te Bože, zašto je to, zašto to radi, zašto su te uradile, zašto se tako ponašaju? Bog mi je rekao da su one u rad sa mnom došle iz razloga ne produhovljavanja i ne razloga da bi s Bogom bile, da bi videle istinu, da bi dušu svoju otvorili, da bi se spasile, da bi dušu očistile, da bi stvarno Bogu i sebi na zemlji doprinele,
nego su one došle da bi putem Boga nekakav cilj postigle, interes njihovog ega postigle. Znači, ne možete tražiti Boga da biste rešili problem muža, rešili problem deteta, rešili problem predaka, rešili problem ovaj, rešili problem onaj. To se zove manipulacija, to se zove iskorištavanje Boga, iskorištavanje duhovnosti, a pošto sam ja intuitivni terapeut, zapamtite to ljudi. Meni Bog sam, vi kad meni dođete, obratite se. Ja uopšte me, vi možete da pričate do sutra. Ja isključivo uvažavam kad ste vi u pitanju osjećaj koji dobijam od Boga. Bog bolje od vas i mene zna zašto ste vi tu. I to što vi meni pričate da ste vi navodno vernici, a vi vernici samo u mozgu i manipulišete Bogom non stop, a niste vernici u duši i niste došli da bi dušu čistili i da bi još više Boga u vama uvećavali i da bi planetu, cijelu zemlju prosto spašavali zajedno samim tim i pretke i potomke i sve nas, nego ste došli da izmanipulišete, da manipulišete sa sobom prvo, svesno ili nesvesno, onda hoćete da manipulišete sa mnom, Boga mi sve dok se Boga držim to neće moći, i na kraju da manipulišete i Bogom. Kako? Evo sad ću vam ispričati iskustvo jedne moje klijentkinje, kaže, ušla je u crkvu i pita ona Boga, Boga, pita ona popa, oče, oprostite, na koju ikonu, kaže, da stavim novac ovaj. A otac joj kaže, pazite, fenomenalno to kad sam čula. Kaže, gospođo, pa nije vam ovo hipodrom, pa koji tiket da uplatite čiji će konj prestići? E, to je to, ljudi. Ovo je zaključak celog ovog videa, može da bude. Znači, nije vam Bog ikona, sveti, molitva, sveta mesta, znači crkva, nije vam to, ljudi, hipodrom, ni vama ni meni. Znači, nije nam to hipodrom na kome uplaćujemo tiket za najbržeg konja. Koji konj će nam pre ispuniti sve te želje? Ej, bre. Znači, to kad mi je ispričala, to se desilo još prošle godine. Nikad to nisam zaboravila. I nikad bolju stvar u životu nisam čula od popa, čini mi se. I bilo mi je toliko fenomenalno, ali da znate, ljudi, vi bukvalno to radite. Znači, i sebe neću izostaviti iz toga, jer ja kroz vas isto, kakvi su mi klijenti, ja i te kako razmišljam kakav sam ja terapeut, šta meni kroz vas Bog poručuje, gde ja trebam da sebe presabiram, šta ja to trebam da radim, jer pošto nemam učitelja, vi ste mi najbolji i mučitelji i učitelji. I zahvaljujem na tome, ali da znate, bez obzira što ste dobri mučitelji i učitelji, nema, kad dođete sa mnom, ima da radite ono što vam duša vaša kaže, to jeste što vam ja kažem, a vi ćete u duši da proverite da li je to istina ili ne. Ako to u vašoj duši je istina, ima to da radite. Ako nije, ako duša vama kaže ne, Dijana nije u pravu, e onda ću se ja složiti i reći, ok, ajde da vidimo gde je Dijana pogrešila, gde sam ja pogrešila, oprosti mi, molim te, pogrešila sam, ajde da vidi, da ja razumem onda gde sam ja pogrešila. Moram da priznam, retko se to dešava, ali ne znate vi šta ja uradim kad odem iz radionica i kad odem iz individualnog rada i uopšte iz mog rada i komunikacije s ljudima i te kako ja sedim i presabiram se, sabiram. Mnoge moje klijente ja pitam, a oni su svedoci toga i u radionici i individualno, mnoge pitam za mišljenje, mnoge pitam da mi pročitaju da li je
nešto istinito ili nije istinito, da li sam ja pogrešila ili nisam pogrešila, da li sam ja u zabludi oko neke moje stvari lične ili da li sam ja u zabludi za nešto, pogotovo kad je grupa u pitanju, za nešto što radimo u grupi sa drugom osobom. Znači, ljudi koji rade sa mnom to vrlo dobro znaju. Ali to što sam stroga i disciplinovana, nemojte da mešate žabe i babe, da možete sa mnom da se bijete, iznosite i da sa mnom vodite ratove. Ne. Zaista ne. I ako to mislite da radite, nemojte da me zovete, nemojte da, znači, kad vam u inboxu ili u pozivu kažem nešto, to je amen. Vi možete samo tada da se spustite u dušu i da pitate, ok, šta je meni sad Dijana rekla? A to da vi meni se navodno pravdate, objašnjavate, da vi meni obrazlažete, da vi meni pričate kako ja nisam u pravu, vi ste misle, to mene ne interesuje, to me apsolutno ne interesuje. Drugo, ja kad bi to radila, ja bi vama naplatila jedan termin 1.000 evra. Znači, ko hoće da plati termin 1.000 evra, a da ja budem voštana figura i da ovo radim, ovako klimam glavom, nema problema, uplatite 1.000 evra na račun moj, ja ću klimati glavom i ništa vam neću reći i sve ću govoriti slažem se. Ali znate zašto? Zato što ja znam da tih 1.000 evra će vama odraditi od ozgo. Ja ne moram ništa više da radim. I opet ćete doći do razumevanja. Ali će vas koštati 1.000 evra, a ne 50 evra, ne 165 evra ili već koliko, ili džaba. Znači, ne možete vi da, ako vi mislite da ste određenim stvarima kupili mene, to ste se grdno prevarili. Ako mislite da time što platite moju radionicu ili individualni rad, mislite da ste platili mene, ne, niste platili mene. Mene niste platili. Vi ste samo, da kažem, pa to ni ne može da se plati, vi ste samo, eto, meni omogućili da mogu izdvojiti vreme za vas da bih ja mogla da živim. Jer ja valjda od nečeg treba da živim, kao i vi. Tako da nemojte da mislite da ste platili mene, niti da sam ja kupljena tim novcem. Nisam. I zato vam nikada neću podilaziti. A ako budete htjeli da vam podilazim, kažem, 1.000 evra možete da nam uplatite na moj račun i ja ću vam podilaziti. Ali tih 1.000 evra svakog će sami to da odrade sve što treba. Jer verovatno će vam trebati mnogo ega da sagorite da bi uplatili 1.000 evra. Tako da ko hoće da sagori 1.000 evra od svog ega, slobodno nek plati na moj račun, a ja ću ovako smijati se i samo ću govoriti, klimati glavni, da, jeste, u pravu si, tako je. Eto. Oh, bilo je ovo mnogo lakše i zanimljivije nego što sam mislila da će da bude. Zašto? Pa pričala sam o temi koja je izuzetno teška i naporna, a smejala sam se i Bogu hvala zbog toga što sam se smejala, jer da sam je pričala u originalu, mislim da bi svima bilo muka. Da vidim, kaže, zar ima ljudi koji se tako upuštaju u rad s tobom? Tijana pita, plati da se raspravljaju. E, moja Tijana, da. Ne samo, evo, svedoci su ljudi sa kojima ja radim, kakvih ljudi ima, znači, ne mogu da kažem da su to ljudi, to su i njihovi programi i njihovi demoni, ali dajte, znači, niko nije glup, pa ni vi ljudi niste glupi koji to sebi dozvoljavate na taj način, znači, nemojte sebi to da radite. Znači, meni to ne možete uraditi, nećete nikad ni uraditi, ali nemojte to sebi dozvoljavati, ne samo sa mnom, nego ni s kim. Hvala ti, Tijana, na ovom pitanju. Najgore je što eto ti ljudi plate, a ne uzmu ništa. Da, to ću još da kažem. Postoje ljudi, recimo, u radionici koji dođu u radionicu,
i uzmu 1000% od radionice. Znači, nema novca koji može da se opiše koliko su ti ljudi dobili i oni su svesni. A to su ljudi koji slušaju. Dođu ljudi koji plate i ništa ne slušaju i odu na kraju iz radionice, čak znaju nekad neprijatno da odu, samo izađu, isključe se, ni zdravo ne kažu, što mi je isto bio šok. Ništa ne uzmu. Zašto? Neće ego, neće svoj ego da kliknu nikako. I postoje ljudi koji uzmu recimo iz radionice 50%, 30%, 3%, 6%. Kako? Zato što polovično slušaju, polovično rade, zato što previđaju šta je bitno. Oni misle da je bitno samo ono što njihovo megu je bitno, a ono što i megu nije bitno, oni misle da je to nebitno. Tako da ti ljudi, znači iz moje radionice, uzmu samo recimo pola novca koji su platili, pola su ga faktički bacili, a ima ljudi koji, i za te ljude sam najsrećnija, koji uzimaju 1000%. A ne samo da uzmu 1000%, oni ljudi otvaraju, ja trenutno u jednoj novoj radionici imam tri osobe koje su uzele 1000% od svega, koje su otvorile takve prozore sebi, da može ne da uđe da Boga uvedu, nego da radi na sebi još više, još više, još više. Znači, i to je moj cilj, to je to. Kaže, ja čekam da mi nestanu pitanja pa da se prijavim spremnog srca. Čekaj, ja čekam da mi nestanu pitanja. Dobro, ne znam tačno šta ovo znači da mi nestanu pitanja. Zamoli Boga da ti ubrza nestajanje pitanja, Tijana, eto. Šta sam još htjela da kažem? Pa mi Tijana odvuče misao. Ne znam. E, da, evo sad me podsjeti. Prošli put sam krenula live na Facebook grupi i pričala sam o zmajevima. Htjela se, kaže da mi nestanu, da se ne raspravljamo, bravo. E pa evo, Tijana, znači svako raspravljanje je samo ego. Svako objašnjavanje je ego. Svako ali je ego. Svako, ali da ti obrazložim, je ego. Samo se spustiš u svoju dušu i na nivou duše ljudi je sve. Da, ne, hoću, neću, jeste, nije, može, ne može, želim, ne želim. Ja znam, recimo, da ima ljudi koji toliko žele privatno da se sa mnom vide, da rade, duše im za tim vapi. Neće, ego pojede, ubi. Ubi, imaju 1001 razlog. Želi da se sa mnom vide, popiju kafu. I zbog ega neće. Šta da radim? Puštam njihov ego, dajem im ovako ljubav, šaljem, ali neću da se raspravljam, neću da se... Jednostavno neću, ali ubiše se ljudi, jednostavno ne razumete da se vi time ubijate. Tako da, Tijanice moja, znači samo spusti se u dušu, nestaće rasprave. Znači, želja da se vidi istina, želja da se Bog, da si hram Boga, želja da si crkva Boga, želja da je tvoje telo i ti da ste svetinja Boga, pa kakav ego može da se stavi ispred toga? Šta to treba da bude bitnije od toga? Šta? Tako da znači, dala sam vam faktički uputstvo za sva vremena kako može sa mnom da se radi, a inače da se vratim. Krenula sam live pre par dana u grupi u vezi zmajeva. Međutim, Facebook je poludeo na pola tog lajva, ja ga nisam ni završila, ni dovršila, niti sam ga namerno htjela okačiti u grupu, niti na YouTube-u, ni toliko koliko sam vam pričala. Zašto? Zato što sam posle tog, između ostalog, lajva dobila
i određena uputstva, svakako treba da prođe vaskršnji praznici, da prođu, treba da prođe i taj Ramazan, trebaju da prođu neki energetski informativni putevi, neka dela, jer ljudi nisu baš sposobni čuti odmah šta im se govori i to preduzeti. Tako da ta priča zmajeva, o zmajevima, o našim zmajevima, o zmajevima zaista Božjim zmajevima, znači zdravlju, našem zmaju kao simbolu našeg zdravlja i našem Božijem biću zdravlja i zaštite i uopšte duhovnog delovanja, ostavit ću za neki drugi put kad Bog bude smatrao i kad uopšte ta vaseljenska informacija bude bila, Božija vaseljenska informacija bude bila spremna da prođe prosto vama i da vi razumete negde zapravo šta sam rekla, a i sami da se susretnete sa vašim zmajevima. Ima li još neko nešto da pita? O, sad sam zagolicala. Vidim, energija je zagolicala. Eto, to je to. Znači, suma sumarum, kroz ovaj vlog moći ćete da razumete jednu stvar, a to je manipulacija duhovnošću, manipulacija Bogom. Znači, svi koji misle da ratuju egom i da Boga i duhovnost i rad na sebi upotrebe da bi sticali nekakve ciljeve, to zaboravite, to je demonsko, nećete daleko stići daleko od rasprave, znači dalje od rasprave nećete stići, dalje od nezadovoljstva nećete doći, od neviđenja, slepila, nećete dalje doći. To je kao kada, recimo, da vam još bolje približim. Jedno je kada čovek ode u manastir i zamonaši se zbog ljubavi prema Bogu, a drugo je kad pobegne u monahe. Su dve različite stvari. Bežanje od svetovnog života, od nemoći da se sa životom u svetu, u življenju svom suočiš, da se s nedaćom u životu suočiš, sa izazovima u životu suočiš, znači iz nemoći, iz slabosti trčiš u manastir da se zamonačiš. Za mene su to dva različita monaha. I ja sam negde kroz duhovno moje nekako sazrevanje i čitanje i gledanje videla da postoji apsolutna razlika. Jedna je razlika, znači, kad su u pitanju ljudi koji su u manastire otišli da se zamonaše iz prave Božje ljubavi prema Bogu, a drugo su manasi, drugi su oni koji su u manastire pobegli, jer nisu mogli da žive ono što su odabrali ili ono gde su. Ne znam već kako to, naravno, to je isto njihov put, ne mogu da do tančine sudim. Da kaže, evo i monahinje isto. Znači, ja bih volela da u manastir idu ljudi koji monaše se, ljudi koji vole Boga i koje žrtvu svesno razumevajući daju za Boga u ljubavi svojoj, jer takvi monasi bi mogli biti sveti i oni bi svetu zaista donosili svega toga, ali dobro, neki ovi drugi što odu iz drugih razloga, makar u tom nekom putu dođu do te neke svetle ljubavi prema Bogu. Pa dobro, i to je okej. Okay. Ne znam šta da vam kažem. Ja kad sam krenula s mojom duhovnošću, ja sam rekla, Bože, ja ne želim ni u kakve manastire da idem. Ja želim taj manastirski neki život da sprovedem u svetovnom delu,
svetovnom životu na način na koji mi ti to omogućiš i dozvoliš. Zašto? Jer samo tako ljudima mogu pokazati i biti primer da je moguće i manastirski Boga voleti i živeti u teretani, u običnoj garderobi, u svakodnevnom životu, u porodičnom životu. Znači, ja verujem da kada budemo živeli svetim životom i u svetovnim, običnim okolnostima, tad sigurno nigde ni rata neće biti, ni ničega. Znači, običan narod da počne da se sveto ponaša, sveto, Božje je sveto, to su sve monasi živi. Mislim, to su sve onda sveti monasi. Tako da i porodica će biti crkva, sveti hram, sva naša tela će biti sveti hramovi. Mi ćemo i tekako znati onda zašto treba da upotrebimo naše telo, kako treba da vodimo ljubav s našim partnerom, kako treba da se rađaju deca. O svemu ovome u velikom obimu i tekako možete da naučite od Anastasije i Vladimira Megrea, to ću vam uvek reći. Tako da čitajte eto te knjige i približavajte taj svoj život sve više svetom životu, bez obzira što živimo u gradu. Znači, tu gde jesmo, pospremimo to gde jesmo, ne treba da bežimo nigde. Kad pospremimo tu gde jesmo, onda će sve biti divno i bajno. Evo, samo još da pročitam porukice od Milke jedne. Hvala tebi, Milka. Kaže, evo, ovo ti je super i o tome imamo svoje, imam svoje, možda je nešto poslato. Kaže, u mom Jasenovcu je manastir i moja rodna kuća je dio manastira. I to mi posebno ispunjava dušu. Jao, mogu da mislim kakav je to osjećaj. Puno mi je o tom dijelu govorio upokojeni otac Gavrilo iz manastira Lepavine, jel? E, baš divno, mogla bi Inja da napišeš ovde u grupi u komentarima poentu koju ti u stvari poslao, rekao otac Gavrilo, da i drugi mogu da pročitaju. Zahvaljujem se, zahvalila bi se svima, iako vidim da imate pitanja, ali niste ih još napisali. Hvala vam svima. Ako nešto nisam rekla, pitajte u komentarima da imamo materijal za sljedeći live. Želim vam ovu strasnu nedelju sa Hristom da provedete. Želim vam ono što i sebi želim, da učestvujem u Hristovoj toj patnji onoliko koliko Bog sam može, mi to dozvoljava na moje zdravlje i zdravlje svih, iz razloga da bi se patnja na planeti Zemlji smanjila, da bi svi mogli lakše da prođemo, i zaista jeste krupna reč da kažemo i negde strah iz nas izađe i pojavi se kad kažemo nek ide Hrist prvi, a mi ćemo sa svojim krstom za njim, njegovim koracima. Nek nam Bog to blagoslovi i da dočekamo blagougodno i blagosloveno pravoslavne vaskršnje praznike. I neka nam je svima na spasenje i na vaskrsenje i duše i tela, što znači Božja čistota u nama. Ukoliko se ne vidimo do iza Vaskrsa, ja vam sada želim da ga provedete u blagostanju, bogougodnosti, blagoslovenosti i svetosti Gospoda Isusa Hrista i Majke njegove, i Boga živoga, i na nebu i na zemlji, i da spasemo ovaj svet, svi mi koji ovo gledamo i koji smo spasenja Božijega željni, i da Boga u sebe
i uselimo i sačuvamo i svaki dan ga obnavljamo i svaki dan ga umnožavamo u svom srcu i duši i ukorenjujemo kroz svoje telo, uzemljujemo dole u jezgru zemlje. Kaže, plačem, draga Dina, plače i meni duša, samo moram da se, ali se smejem koliko mi duša plače sad. Znači, bez da zaboravite, ukorenite Boga, uzemljite Boga u jezgru zemlje i svoje duše, da smo u Bogu uzemljeni, ukorenjeni i mi, i naši preci, i naši potomci. Budite mi svi odreda i doreda blagosloveni. Ljubim vas ja i moj sin, moj Novak i moja sva porodica i moji evo preci iz mene i budimo zajedno, zajednički sve da iznesemo. Ljubim vas, hvala, amin. Ćao!